Dobar dan, nedelja, 21. maj. Uobičajeno, danas idemo na pijacu da vidimo šta se dešava. Pre pijace, stara autobuska stanica, ovde su ljudi, sede. Pije se kafa, osvežavaju se sokovi. Dakle, odmor. Samo tako. Ja ću da produžim vamo do pijace. Da vidimo šta se dešava, još je rano, zapravo nije, prošlo je 9 sati, 9:15 i sad mislim da je pravo vreme, da je velika gužva na pijaci. Da li je tako ili nije, sad ćemo da odemo da pogledamo, da vidimo i cene i sve drugo, da li ima ljudi i šta se dešava. Pa, možemo i da krenemo. Ulazim ovde na ovaj sporedni ulaz da vidim šta se dešava. Thank you.
Pa mi kažemo. Thank you.